Radimir Filipović, direktor pozorišta, o kojem i u poslednje vreme slušamo zaista dobre informacije. U Vranju je napravljen izuzetan ostavljen utisak. Joakim Vujić prošao u našem znaku. Međutim, gospodine Filipoviću, vi nemate teren gde da igrate. Nemate uslove u kojima da radite, a pozorišna sezona je još uvek u toku. Pa jeste, definitivno nemamo uslova. Mi smo do juče radili na samoj sceni, evo kao što vidite sad ovde se... Na ovoj sceni? Na ovoj sceni mi smo radili gore, spustili smo čeličnu zavesu i tu smo radili probe. Naime, mi intenzivno radimo na novoj premijeri, koja je trebala da bude 20. oktobra, međutim sve smo to ispomerali zbog ove nastale situacije. Počeli smo da radimo na samoj sceni, međutim sasvim malo promenile okolnosti, evo završava se, nadam se, do nedelje bi trebalo ovo da bude završeno, bar scena, ako možemo da nastavimo, tako da očekujem da će premijera biti negdje tu 16. 17. 18. sve zavisi sad, znači od... Uz ovu lupu ne možete da radite? Nećemo moći ovo i mi definitivno smo sad izašli iz ove sale, sad tražimo neke alternativne prostore. Recimo? I evo, ja sam malo pre razgovarao sa koleginicom iz biblioteki i ona mi ustupila njihovu čitonicu, ako možemo tamo da bar privršimo ovo dokle smo počeli, da nekako izađemo sa ovom premijerom. A gde ćete, izvinite, gde ćete izaći ovo do kraja godine, ne znam da li će biti gotovo? Pa vidite, mi smo pozorište, žilava je to stvar. Najvjerojatnije ćemo mi odigrati na samoj sceni. Znači, vidite, sala neće... Sa publikom na sceni. Sa publikom na sceni, igrat ćemo kamerno, tako da... Jeste koncipirali da bude tako ili menjate koncept? Menjamo sad koncept, pa moramo se prilagođavamo, tako da ćemo odigrati kamerno za sada, pa vidjet ćemo posle kako će to biti. Uslovi su takvi, sve je to otišlo mimo svega onoga, jer ovo sve trebalo da bude par meseci ranije i stvarno smo mi u velikim problemima kao pozorište. Mi sad imamo dosta predstava koje mogu da se odgledaju. Ljudi nas pitaju, naši pretplatnici, kad će doći u pozorište, međutim, situacija je takva kakva je, ali ja se nadam da ćemo do kraja godine da ovo nekako sredimo, pa da se uživa u novoj sali. Dobro, s obzirom da znamo da ćemo imati novu salu, pa i da progutamo, međutim, odužilo se naravno. Jeste. Sad, ono što mi interesuje, to je, ajmo ovoj lakšoj, lepšoj strani, a to je, radi se o predstavi. Predstave Žabar, znači jedna savremena isto tematika. Vi znate da mi u našoj samoj koncepciji pozorišta imamo različite žanrove, tako da je ovo predstave, znači, kao savremenog tipa. Maltene, da ne mnogo prejudiciram, ali pretpostavljam da će ovo biti jedna isto dobra predstava, spremamo je za festival, znači nadam se sve najboljim, pa ćemo od nove godine i ovo na novo, znači da se držimo tako. S obzirom da radite u otežanim uslovima, pretpostavljam da je energija pojačana. Pa jeste, to je interesantno, koliko nas ove muke guraju u jednu drugu stranu, mi se toliko nekako okupili oko ovog projekta i radili smo dan i noć, znači mi krenemo ujutru rano, pa negde do tri, pa onda uveče, pa noću do tri, tako da sama atmosfera je sasvim drugačija, što možda čak i dobro. Imamo ovakvu situaciju, možda čak to je i dobro. Ja se nadam da će ovo ispasti sve onako kako smo otprilike zamislili, ali stvarno su odložili. S obzirom da nije samo zbog nas koji smo u pozorištu, nego mi imamo dosta saradnika na ovoj predstavi. Vraćali smo ljudi. O tome mi niste rekli, koja je ekipa, ko radi, koja je... Pa tu je režira Bojana Lazić, jedna vrlo mlada, relativno mlada rediteljka, dosta je... ovako u krugovima pozorišnim cenjena, jedna od boljih u Srbiji. Tu je Kecman koji nam radi scenski pokret, direktor Boška Buke, jedan vrlo, vrlo iskusan čovek koji radio i ranije. I nekada je radio, da. Radio je ovde kod nas više puta. Posebno je drago da nam je došla i Zorana Petrov, to je jedan scenograf koji je ovako iz ovih mlađih generacija, ali vrlo, vrlo perspektivna, ona radi dosta i po filmovima i tako, i sada je napustila maltene projekat Mija Vojna akademija, pa je došla kod nas da radi, tako da, eto, malo na šar, malo na našo, znate vi Pirićanci kako smo znamo da to pridobijamo te ljude, tako da i ona radi scenografiju i kostime. Jedna fina ekipica i, mislim, radujem se da ovi sami premijer. I kad izlazite?
Ja očekujem da ćemo mi možda i 16 čak da izađemo, znaćemo za dan dva, ali mislim da 16. ovog mesta bi trebala da bude ova naša premijera. Usput da kažem da mi imamo dosta ova gostovanja, tako si pogodilo. Da. Evo sad odmah idemo, 12. smo na Balkan Teatar Festu u Dimitrovgrad, pa smo onda u Aleksincu idemo na festival takozvanih praizvedbi. To su predstave koje se prvi put izvode, tekstovi koji se prvi put izvode, znači mi smo idemo tamo po pozivu. Pa smo onda 30. eto jedna fina informacija, gostujemo u Narodnom pozorištu u Beograd i ta predstava će biti snimljena za dramski program televizije Beograd. Šta znači, igrate? Malo gezu, znači ovaj. Skoro se nije desilo da eto, imamo takvu šansu da nam se predstava snimi da ostane trajno u RTS-u. Odmah smo prvoga gosti na festivalu nagrađivanih predstava, to je jedan novi festival u Rakovici, već zadnji 4-5 godina se održava i tamo smo naći po pozivu. Tako da do kraja godine imamo dosta tih aktivnosti uz sve ovo što nas odečeka.